dragi gledalci, dobrodošli u naš novi video. Opet izlazimo vam u susret, hteli ste talja, evo dobijate talja. Još jedna njegova lepotica minijatura, ovaj put sa međuzonskog turnira u Amsterdamu 1964. godine. Pobeda protiv mladog tada bugarskog šahiste Georgija Tringova, koji će kasnije postati zaista legenda evropskog pa i svetskog šaha. Da vidimo šta se desilo u ovoj znamenitoj partiji, e4, g6. Tringov je bio, kasnije će tek biti vrstan ekspert za Pirčevu odbranu, ali sada još je tako morao, recimo tako, da uči. Skakač f3, c6, lovac g5, dama b6, znači on se polakomljava za pešakom i naravno talj mu izlazi u susret, dama d2, ovde je preporuka i od strane kompjutera. Dama b2, top b1, dvosekla pozicija, crni uzima pešaka, ali dosta zaostaje u razvoju, tako da ovde deluje da će neko dobiti partiju. Lovac c4, najbolje polje za lovca, znači razvija se skladno i već crni ima problema da završi razvoj. Skakač h6 ne može, skakač f6 vodi u probleme zbog e5, tako da dama a5, crni pokušava damu da vrati bar, što bi se reklo, u kućicu, da i o njoj ne mora da razmišlja. Naravno, rokada, e6 da neutrališe tog lovca i sad već beli ima mogućnost da napadne i to talj čini sa top f1. Vidjet ćete uskoro zašto taj top i zašto tu. a6. Ovo je već veliki gubitak vremena, verovatno je crni hteo da pokrije tačku b5, pa da nekad odigra za stoga c5 ili d5, pa da beli nema neke upade na b5, ko će da ga zna, nema drugog razloga, ali jednostavno previše sporo. Talj naravno sada lovac f4, bilo je to i drugih dobrih nastavaka, ali ovo je najnormalniji, udara na d6, ako crni vrati damu recimo, ovde, može da usledi recimo jedan lepi potez d5, gde se otvara pozicija u korist belog, ako otvori crni poziciju, a sad tu već dolazi do problema, dc6, skakač c6, skakač g5 sa napadom na f7 i tako dalje i tako dalje. Crni igra e5 ovde. Međutim, ono što je on prevideo je jako moćan odgovor belog. Ja sada dajem vama mogućnost da pauzirate video. Ovo je ključan moment u partiji i treba da nađete odgovor za belog. Bilo bi dobro da beli odigra i lovac c3. Zapravo ovde nema loših nastavaka, ali najdirektnije je što je talj odigrao d5, d5 i sada pogledajte, sve bele figure rade. Crnome ne radi ništa. Dama i lovac nešto pokušavaju, ostalo je sve na početnim poljima. Ovako se protiv kralja ne može igrati, protiv talja ne može igrati, a nisam mnogo ni pogrešio protiv kralja, ali tako. Tako da, kralj jeste bio talj i talj jeste bio kralj. Dama d6, naravno. Dama d6, naravno, ostavlja figuru i prvo ću pokazati šta se događa ako uzme. Sledi skakač d5, što bi se reklo BUM! Kako odbraniti skakač c7? Na uzimanje ed5 otvara se ova linija i crni po njoj strada. Znači lovac c6, d6 i kraj. Sudija je već odsvirao kraj. Crni predaje. A na dama c3, što je bilo igrano, sada sledi jako lep dobitak od strane talja, ovo njemu ne može da promakne. Znači top d1, skakač d7 i lovac f7. Ovo je moglo i odmah, ali ajde, kada nađete jedan dobitak, nemojte tražiti drugi. Naravno, na kralj d8 bio bi skori mat sa skakač g5, a kralj f7 vodi isto tako u jednako brzi mat, ovog puta forsirani. Znači, kralj f7, skakač g5, kralj e8 i nakon dama e6 crni je predao. Ili je mat sa dama f7, ili je mat sa skakač f7 uz dama d6. Tako da, Prelepo ostvarenje talja, evo vidite. Nemojte da zaostajete u razvoju, dobro procenite da li ćete preživati ako uzmete otrovnog pešaka. Ako procenite da, onda igrajte hrabro, ali i nakon toga morate brzo nastavljati razvoj. Vidimo da veština odbrane Georgija Tringova je bila na poprilično niskom nivou 64. godine. Dajte ovu poziciju Petrosjanu i bilo bi podjednake šanse da preživi, jel tako, i da, kao i da strada. Ali, iako je bili bolji i po preporuci računara, tako, nakon lovac C4, to još uvek ne znači da je partija
beznadižan za crnog. Trebalo je možda probati odmah sa skak H7 ili H6 i tako da se polako bele figure potisnu ili da se proba završiti razvoj. Ovo što je igrao Tringov mora da bude recept za katastrofu. Evo vidite i sami, znači dama D6 i gotovo. Nadam se da ste uživali u ovoj eksploziji Mihajla Talja na šahovskoj tabli, jedan vatromet, nekoliko žrtvovanih figura, naravno sve to nije toliko ni teško proračunati jer je crni kralj u centru bez ikakve šanse da bude sklonjen na neko bezbedno mesto. Zapratite i Chess Club Pobednik, naš kanal na engleskom, družimo se i tamo, pregreš dobrih primera i tamo, redovno updateujemo, redovno ažuriramo, tu smo zbog vas i trudimo se sa vama da budemo još bolji. Veliki pozdrav i vidimo se uskoro novom prilikom.